poštovani generali, predstavnici Judo Saveza Srbije, dame i gospodo. Velika mi je čast što danas imam priliku da se obratim u ime vojne judo reprezentacije, a moram reći da je veliki trud i rad uložen od strane svih članova ekipe. Takođe, veliku zahvalnost dugujemo pre svega ministru odbrane na ukazanoj časti da uopšte prisustujemo u tom takmičenju, kao i na današnjoj ukazanoj časti, takođe načelniku generalštaba,